ko nam je došao, evo nas, ponovo smo stigli sa snimanjem. Nije mi dugo bilo škole, bilo je problema. I bio sam bolestan. Kao što vidite, još malo šuškam. Nos mi je začepljen. Belaj. Sad ćemo igrati opala, evo nas. Već smo stigli. Ajde, još sve. Jebem ti. Pukni ga. Jesam ga. A ne, nisam. Inače, sad ćemo odigrati još 2-3 partije. Idemo onda na informatiku, malo ćemo hakirati tako saki. Računam da ovaj klip bude negdje oko 5-6-10 minuta ćemo snimat. Trenutačno mi rade na kući. Znači, uređujemo apartmane. I pošto sad se malo čujem ovako buženje, sad pošto ne mogu govorit, sve grlo peče. Peče me grlo. Trne mi muto. Čekajte. Idemo. Opala. Ti si. Tu si. Ubija familiju. Jebemo mater. Pičku mater. Pederu. Ujebote. Jeste rekao je pušku ligi. Pisi, sine. Vidi ga. Ova igrica je sve više i više hakirani. Vidi ga. Sastavljamo. Weapons. Ajme ljudi, konekcija se izgubila, pokušat ćemo ponovno. Javim vam se kad... I evo nas, vratila se konekcija. I da sam malo timuje. Sad poslije ovog videa uploadat ću njega i onda ide igra touchscreen skate. Nešto ćemo pokušati snimiti. Idemo. Ova mapa mi je najdrža pa ćemo promijeniti u bazuku poslije. I šta? Ću promijeniti pušku što je. 13 sekundi, to je kako. Ovdje čisto poli konekcija. Dobre, povidjeli smo. Pošto se zadnji upa. Neto. Ajmo, puškice. Ajme, majko mila.
Idemo. Let's go, bitches. Znam gdje je njihova baza i sve sam to ja prije. Jo, čekajte, snimat ću igricu Clash Royale kad izađe. Znači, neću ništa, lagano se sve zarađuje, već sam vidio par ljudi kako igra, ali još nije došla u Hrvatsku, pa ćemo je snimiti čim dođe. Eno naši pajdaši tamo kreštaju. Vidi budale, pizda ti materina, pizdunska, šupak jedan munjeni. Sad kad im dođem tamo jebat ću i im bude lepo. Jebe mi mater. Aj, mene da mi se više jako pričat. Sve me više boli grlo. Pederu. Gröno. Majmune. Pumpš. Aha, aha, aha. Znam ja njega doći od svoje strane, ali jebat ćemo mi njih. Jebat kojega. Pupa, katera čukula. Uj. Eno ih, kresni ću ih sad. Pumpš. Čukula. A, punče konekcija. Nije pukar. Puknut će konekcija, sigurno. Ajme ljudi. I